Hej, evo nije mi bilo, možda cijeli 3-4 sata. A sad ću ovim klipom da vas udavim pola sata. Šalim se naravno, tu ću se budem što koncizni i kraći, ali ima dosta novosti, dosta razgovora, dosta priča i tako dalje, tako da će biti onako valjda malo kraći. Bio mi je doktor, leukociti mi 006, znači 206, ono čeka otprilike oko 7. dana, danas sam u 4. danu posle transplantacije, ono čeka otprilike u 7. ili 6. ili 7. danu da oni padnu. Kao što sam, mislim, i u nekim prethodnim klipovima objašnjavao, to suštinski znači da su se moje kosti napunile matičnim ćelijama, odnosno da će sad krenuti da proizvode od one transplantacije su se napunile, sad one kreću po tom, da kažem, starom, novom receptu, onom od rođenja, da proizvode pravilan imunni sistem i da polako pune moj organizam. Ja sam ga naravno smarao sa fizioterapijom, sa vežbama koje mogu samostalno da radim, pošto ovde dok sam u izolaciji ne može mi dođe fizioterapeut i tako dalje. I onda onako, dečko je skroz na mestu sa 2 noge, vidi se, onako, sviđa mi se. Mislim, sviđa mi se kao čovjek, naravno. I dečko mi rekao, ide, treba će ti vremena. Ovo što si sad ti prošao, ti si odlično prošao, jer bile opasnosti da imam ogromne visoke krvne pritiske, što ni jednog trenutka nisam imao. 130 mi je bio možda najveći izmereni pritisak. Mislim, ogrom stres za krvotok, napriča mi svašta, nešto, tako dalje. I kaže, ti sve od toga nisi imao, ti si bukvalno by the book, po knjizi. Sve si lepo podneo, parametri su ti dobri, sve to. Ja znam da ti možda nisi malo strpljiv, što je činjenica, provalio me. Ali činit ćeš polako, dobit ćeš ceo izveštaj na engleskom jeziku po međunarodnim standardima, gde ćemo te sve uputiti, bit ćemo ti na vezi kad god. Jer mislim, ne isplati se da dolaziš da bi se videli pa se vratiš. I tako dalje. Znači, bit ćemo na vezi i mi mislim da ćeš ti budeš vrlo dobar. Samo treba da budeš ekstremno uporan, što me ne plaši, ja znam. Moja pokojna majka, Bog da je dušu prosti, rekla, sve si mi sin, ali ja upornijeg i tvrdoglavijeg čovjeka u svom životu nisam srela. Hvala ti, pokojna majko. To mi je kompliment koji se zapamti. Tako da moram budem uporan, znam da ću da budem. Da budem istrajan. Rekao, sve će da mi pokažu, sve će da mi objasne u smislu da, kako bi ja na što lakši način vratio svoje telo, jer, naglasio je, tvoje telo se nepoznati broj godina, što je činjenica. Mislim, od dijagnoze do, kaže, ali to je mnogo ranije počelo, nepoznati broj godina kvarilo. Sreću u tome što je moja kriva pogoršanja bila vrlo slaba, spora, jel? I onda sam se, malo ne neprimetno kvario. Međutim, sad treba to vremena da se popravi. Oni rade projekat remijelinizacije, to je znači obnavljanje omotača nereva. Što je suština cele ove boljke do koje sam ja došao. Ovi koji ne razumiju, to je izolacija kabla. Znači, kad kablovi nisu izolovani, onda šmercuju, tako? To je kod mene bukvalno bilo. Tako da, taj proces remijelinizacije je u stvari neka nova naučno istraživanje gde je u stvari veliki deo stvari sam organizam. Bez preterano velike spojene intervencije, kako sam ga ja shvatio, još ću da ga smaram s tim, to ću sutra nedelje, pa malo ja. Kako se zove, bez preterano velike intervencije sa strane, organizam počinje sam da sinapse, to su veze nove, tamo gde je prekinuto da pravi i tako dalje, ali kaže on, to mora da se, to samo kaže zahteva vreme. Ako se, na primjer, kaže tebi, možda ti imaš 15 godina to, možda 10, možda 3, ali nema veze, svakako su to dugački vremenski periodi
I tu je moglo da svašta se pokvari, sad to treba da se popravi. Ali se to ne, ali imunni sistem, odnosno ne imunni sistem, nego nervni sistem se ne popravlja baš onako kao kad padneš pa se izgrebeš, pa to bude 5-6 dana, pa cepaš dalje. Da sam ja njega dobro shvatio ili nisam, ipak ja nisam učio te škole, tako da ne znam. To je to što se tiče toga. Ohrabrio me, dao mi onako realnu sliku, jer ja u stvari sve vreme tragam za realnom slikom, ne treba niko da me tapša po ramenu kao, ti će budeš super, ne, nego mi dao pravu nadu za to. Pogleda mi ovaj kateter, nešto se tu krenulo kao da se pali i kaže mi, vidi, ako sutra bude bilo malo gore, morat ćemo da ga vadimo napolje. Ja kao nemojte, molim vas, mislim, mnogo je zgodno. Mislim, djeluje ovako možda odvrtno sa ovim svim ovako, ali super stvar, šta izvadi ti krv za 16,5 sekundi, daju ti injekciju za 2 sekunde, infuzija ti uteče, uleti u organizam za 3 minuta, da nema da kapi 2 sata, pa da požiziš dok ti kapa. Vidi, nemaš više mnogo da primaš tih neke, ne znam, infuzije, šta ti ja znam, tako da ćemo, ako bude bilo toga, sutra ćemo da ti to izvadimo, ako, ja ne bi volao, i idemo na braunile. Braunila. Uglavnom, 7. dana, to je, znači, za 3 dana od danas, čekamo da padnemo na nularicu. I od tada onda kreće. A tad kreće, a koliko će to da traje? Da ću ja da budem i kakav? To je, u stvari, odgovor na pitanje svih ovih mojih najbližih koji kažu, bolje hodaš ili ovako i onako, svi ste svesni koliko bi ja volao da mogu da trčim. I ono što je u stvari najvažnije, ja sam sada, nema više gospođice multiple skleroze u svom organizmu. Popravke koje su neophodne da se učine, biti će učinjene snagom volje, snagom uma, pametnim radom i nadam se uspehu, što da ne. Nisam ja čovjek mator da ja sad tu razmišljam o nekim... Mada nije da nisam ni razmišljao o tome, ali prošlo me brzo. Tako da, upravo mi sad stižu poruke od profesora Jasina. 2 moja brata, imam Džabara i Jasina. To su momci koji su mladi iz Maroka, Berberi, pleme Berberi, pominjao se ih više puta. Evo, dono mi jastuk, dali su mi one njihove, da li ono, kikiriki puter domaći, ja nemam pojma, nešto, svašta, ti ne znaš šta je to. Dono mi je bio, Džabar Malecki mi donao, ja mislim da je ono čaj od eukaliptusa. Miriše se, soba cijela, napuniše me. Valjda su im bio simpatičan, nemam pojma. Moja braća muslimani. Eto vidiš. Svi smo ljudi. Mislim, Dono do vrata, pa mi unjela sestre, ne sme da uđe u izolaciji, šta ti ja znam. I onako drago mi, znaš. Idu pre mene, ja ne znam kako da im se odužim, znaš. Ne mogu da izađem, ne mogu ni da im kažem haj. Stižu poruke, vidim sad kad budem bio završio ovaj video, otkucat ću im nešto i tako dalje, pozvati ih i šta ti ja znam. Super. To je drugo. Malo su me sad, ali dobro. Što se tiče krvne slike, dakle ovo 006, leukociti, trombociti, odnosno delovi trombocita, oni ih zovu platelets. To su oni osmogaoni, kako već u trombocitima, zaboravio sam. Što kad uđe krv, pa kiseonik, pa se ono stvrdne, pa krv ne ide napolje, nemam pojma. 32 mi je. Minimalno 20 treba da bude posle kemoterapije. Ja imam 32, dobro. Nije mnogo, ali bezbedno. Hemoglobin 113, 120 je normalno za normalne. Ja imam 113. Tako da sve okej, sve to ide po protokolu, sve to ide po svom redu. I hvala Bogu, nadamo se da će da bude sve kako treba. Sad je Igor ostao bez teksta, jer konj nije napisao scenariju šta treba dalje da kaže, a znam
da imam svašta nešto da još da pričam. No, sad ću ja da prekidam, pa kad se setim nastavljam, a to ću ja... Kada se završi ova izolacija, znači ja onda krećem da budem, da mogu da izađem, šta ti ja znam, koliko god budem mogao. Ja ću izlaziti, naravno, neću se načeti, ali ću izlaziti. Moću da smucam okolo. Nadam se da ću tada da ne pravim samo ovaj kadar, ovaj jedan kadar koji pamtite sve vreme, nego ću ići okolo, slikati kliniku, šta ti ja znam. Čak mi je rekao da Anastasija, to je glavni administrator, i nju ću da slikam jedan puta kad uđe, pitao sam je već, hoćeš da slikamo samo da te predstavim, ono rekao, ok. Dakle, ona je sestra, inače, ali administrator, ona kaže, možete organizuje izlet, da znaš samo, da vidiš Moskvu, a onda smo se zakačili oko Takera Carlsona, i nismo se zakačili, nego smo se zakačili u smislu priče, oko Takera Carlsona i Vladimira Pućina, i mojeg viđenja, i njegovog viđenja, kako Amerikanac vidi Rusiju i tako dalje. Pa smo se onda vratili na prethodno one intervjue Olivera Stona, što su bili pre ne znam koliko godina. Naravno, ja sam ga tu ishvalio i rekao sam, slušaj, da sam Rus, ja bi bio ponosan da mi je predsjednik vidim i on je, znaš. Počeli smo pričamo i rastrtali smo se onako mimo, i on kaže, u jednom trenutku kaže, ja sam ovde došao da ti kao predočim, imam dolje pacijente, znaš, a kao sebe bi. Ja kao, super, cepaj, vidimo se sutra. Tako da je to lepo. Mislim, lepo mi je, družim se sa Rusima, upoznajem ih, stalno mi je da ih upoznam, jer ko što sam možda više puta rekao, mi smo imali potpuno pogrešnu sliku, oni su stvari mnogo slični kao mi, veći su narod, znači u tom smislu imamo više kurčevitosti nego mi, sad da imamo ko je ovo. Pa stiže klopa! Spasiba, evo, klasika. Daj, to je neko prase. Vidi, sad vidi. 2 komatine, ovo je valjda junetina, telatina. Nikad me ovi moji nisu naučili da razlikujem junetinu i telatinu. U stvari, tela je mlađa od juneta, ali kako to ne znam. I 2 jabuke, vrlo interesantne, one su kuvane. Ali su, mekane su, ali mogu da se jedu kao da su normalne. Dakle, to što se toga tiče, dakle, Anastasija će da bi mi organizovala izlet, što vidim koliko to košta, šta kako, da li to košta, ne znam, a volao bi da vidim. Kažem, upoznajem Ruse, kažem, slični su kao mi, samo su veliki, prošaraniji su nego mi, ima i ovih kosokih i ovakih i onakih, svi se gledaju potpuno isto. Ja sam rasao u Jagodini, za mene su najveći alieni cigani. Konkretno moji drugari cigani, Beki i Đeva, mislim, nismo ni mi rasisti, ja vidim, ni one, ima to potpuno normalno. Oni su svi Rusi, tačka. I ljuti su i besni su na zapad. Oni su u stvari Evropa. I po kulturi, i po civilizaciji, i po istoriji, po čemu god hoćete. I po carskim porodicama koje su izmešane, to već znate svi, i tako dalje. Ovih neće. Amerikanci su se zezali s njima, da je to samo kao velika benzinska pumpa koja ima nuklearnu bombu. Amerikanci su u stvari šminka. Ray-Ban, ono, Rambo, i tako ti ja znam. A ovi nisu šminka. Mada i oni počinju da se, da kažem, uslovno liče malo na šminku, ali daleko toga. Oni uzimaju minimum od toga i čini mi se ono što se meni sviđa, gađaju suštinu. Rus mi kaže, sad kad smo pričali o tome što je Putin rasporedio oružje tamo prema Americi, prema Kubi, da im vrati malo i tako dalje. Rasporedio, šta sad, ne znam što će biti bude rat. On kaže, neće biti rata. Ja ga pitam, kako, što? On kaže, no guts. Ja kažem, da, jeste no guts, to znači nemaju, da prostite na izrazu, muda.
Ja kažem, da, ali ludaci? On kaže, neće. Neće, ovo je samo nešto drugo. Ne znam šta. I tu smo prilike završili razgovor, šta ti ja znam, ja je otišao. Uglavnom, današnji dan mi je ovo do sada, pazi, sad je 10:20 po srpskom vremenu. Dakle, bio mi je do sad vrlo interesantan. To je to. Sad ću da jedem. Kažem, osjećam se kao da sam tučen 10 dana, tako da 2, 3, 5 koraka, 2, 3, 5 koraka. Ovako, nisam bolje nego što sam otišao. Nemojte da mislite da to mi malo pravi pritisak, da ću da budem bolje, pa kako biću bolji. Samo ne znam kad. Da ću da radim na tome, radit ću. Neću se pravim budala, neću budem bolesnog majmuna. Trudim se sve vreme, koje god mogu, da pripomognem da budem društveno koristan član zajednice. Žao mi što ne mogu da se vežem za moj BDO u Beogradu, jer ima milion VPN-ova dok ja dođem do toga i ne mogu da uđem na server. Znači, ja sam čačka, imam moje programče, a moja draga koleginica Boki, verovatno će da smisli još jedno 16 kampanja i da ima 16 pečeva i update-eva da me zamoli da je to ispravim ja sam, ali kako da ispravim kad ne mogu da uđem? I to me onako, ali dobro, računam 10 dana, 9 dana, da, 9 dana i ja sam Srbija i onda sam ja opet operativan cepom. A napravio sam takođe na početku, znate, ide naslov, pa ide onaj kao grafik koliko dana, šta je, malo sam ga izdetaljisao, stavio jednu piticu, ono, da bude malo lepše. Eto, toliko. Puno vas pozdravljam. Puno pozdravljam moju tetku, za koju znam da je, nadam se, imala teške dane, ali sam takođe ubeđen da će da je polako nailaze bolji dani. Tetu glavu gore. Nemoj da mi toneš. To je najgore. Dejane, vraći se iz Crne Gore što pre. Šalim se. Nadam se da mi je auto tamo gde treba da bude. Ja, brate, zaboravi da pitam da li je odvezo auto, to dubinsko, to ovako, to onako. Ali dobro, to ćemo u privatnim razgovorima. Uglavnom, to je to. Ako nastavim već je klip od 180 minuta, imaću rič. Pa sam učio rič, imaću rič od ne znam koliko. Ili već ne znam kako se to zove. I ne mogu da nađem ono kada mi izađe na dnu ekrana, znaš ono, pik, subscribe, pik, like. To ne mogu da nađem. Kako da ga stavim? Ako neko zna, nek mi javi. Ja koristim, kako se zove, Vegas Pro za editovanje ovih klipova, tako da, možda mislim koji god, da to ja mogu da ubacim, samo mi treba ti. Ali ne znam, gde ga nađem? Nisam imao ni živac sad baš. Ajde, budite mi dobri, lepo se odmarite, subota je danas, ako vas malo sam vas uspio, makar mene da vas uveseli, malo sam vam ušao u kuću, pa bi postao dosadan, pa ste me udavili i to je okej, potpuno okej. Puno vas pozdravlja Igor iz prijetne Moskve. Aj, čao.